Tokom protekle nedelje ukupno je dato 4200 doza, kaže direktorka Doma zdravlja Ivanka Beoković. Prvu dozu Sinopharma i Pfizera primilo je 1200 građana, dok je njih 3000 revakcinisano nekom od 4 vakcine. Imunizacija građana u prigradskim mesnim zajednicama i dalje se nastavlja. Medicinski timovi u sredu će biti u Starom Žedniku, gde će revakcinisati 119 građana, dok će u četvrtak revakcinaciju vršiti na Kelebiji. Koristim priliku da pozovem sve meštane Starog Žednika ili Kelebija, ako su se još predomislili, da ćemo poneti prve doze i vršiti vakcinaciju svih koji žele. Veliki broj ljudi na revakcinaciji, istovremeno sve se odvija na centralnom punktu, ali istovremeno radimo i prve doze vakcinaciju, tako da svi koji žele radimo od 7 do 20 časova na punktu, a na selima ćemo revakcinisati od 8 do 13 časova. Do sada je imunizovano 35% od ukupnog broja odraslog stanovništva, a tokom vikenda stigle su i nove doze ruskog cepiva Sputnik V, koje su namenjene za revakcinaciju. Prve doze ove vakcine mogu da prime samo oni sugrađani koji su se prijavili putem e-uprave. Njega bez zakazivanja nema za sada. Sputnik V je stigao za vikend i danas počinjemo da delimo prve doze isključivo po spisku. 95 doza je stiglo Sputnika V i strogo je kontrolisano davanje samo po spisku. Osim medicinskih timova svakodnevno obavlja vakcinaciju u centralnom punktu u Novoj opštini, a iz Doma zdravlja poručuju da je vakcinacija bez poziva i dalje aktuelna, te na punkt mogu doći svi stariji od 16 godina.